Lift, kao metafora života, krije iza svojih vrata razne tajne i misterije. Samo što za razliku od života, kada se zaglavi, on zaustavi i vreme, poručio je reditelj predstave Ivan Tomašević. U takvoj situaciji ljudi pokažu sve svoje strahove, pokažu neke osobine za koje sami nisu znali da ih poseduju. To je po tekstu. Mi smo imali slobodu pa smo prišli tom tekstu kao da je lift metafora života. I pošli od toga šta se desi kada se život zaglavi, kada život stane. To su verovatno oni trenuci kada čovek doživi neku tešku bolest ili neku nesreću, a onda dok se leči, kaže sebi, evo sad ću drugčije da živim. Ali često se dešava da, pošto je to dugme u liftu već pritisnuto, život mora da nastavi svojim tokom. Takva ideja o promeni života često se ne ispune, nego čovjek se posle takvih nesreća opet vraća u ritam i tempo koji nam život i ova tehnologija nameću redovno. Autor teksta, Saša Simonović, kaže da četiri osobe zaglavljene u liftu, koliko god posebne i različite, dele istu sudbinu. Uplašenost od suočavanja sa okolnostima koje će, makar i za milimetar, promeniti njihove uštogljene navike i jednolične živote. Mi smo non stop u jednom liftu koji ide gore-dole kao neka amplituda, znate, nekad vam je lepo pa malo zastane, pa ovaj lift se zaglavljuje i u njemu je četvoro različitih ljudi koji se ne poznaju. Svako od njih ima svoju priču i svako od njih u tom liftu doživljava neki preobražaj. Ovo je u stvari priča više iz vizure jednog lika, to je mladog gospodina Teda koji je prezaposlen. I prosto mu taj lift daje nekakav signal da je možda vreme da uspori. Da je vreme da zastane i da vidi gde je, šta je to što je vredno. Za meni je za iskreno veliki izazov, zato što prvi put imamo ovako veliki glumački zadatak i zahvalnost naravno Ivanu kao reditelju što je imao poverenje u mene. Neobičan proces i za svih nas, stvarno. Za mene lično preispitivanje i emocije nekih ličnih strahova i nekih ličnih mogućnosti u samom poslu. Ali što se tiče publike, predstava prolazi na jako interesantan način. Deluje u početku izuzetno smešno, duhovito situaciju u kojoj se nađe četvor ljudi kada se lift zaglavi, a onda kreće onako jedna injekcija gorčine gde se, verujem, ljudi identifikuju i pronalaze sebe u tom liftu, zapravo sebe u ovom vremenu koje nas negde i melje, gde jurimo i žurimo, a nemamo ni malo vremena za svoj lični i privatni život. Predstava Lift rađena je u koprodukciji Šabačkog pozorišta, Scene Maska i Smotre umetnosti Mermer i Zvuci iz Aranđelovca.